Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Assassin's Creed-a Brotherhood. Sad idemo malo da ubijamo par sniperista, a ovo je klip, test, da im da li hoće da mi snima, pošto mi nešto Bandicam bio zaza. Jo, ali mali FPS. Izgleda da snima, čim mi je crveni FPS. I danas u ovoj epizodi, inače ja sam tu Luka, u ovoj epizodi će Matija ući u dvorac, pokušajte to da uđe. Evo ga. Joj, prike, što... Gdje on iz rukavaca, kaži mi? Primitivan. Ne mogu sad. Ja dok izvadio na njega, mene pogodio 3 put s tim. Dođeš? Чё? Я его не вижу! Znaš ti prike, da letiš dole. Sad ćemo. Ajde bre. Uvati ga bre. Evo ga. Ljudi, ovaj klip neće biti dug, zato što je ovo najavni klip za Assassin's Creed, tako da vi mi napišite u komentarima da li da snimam misije, pošto ima sad ću izbacimo ovaj klip, a sljedeći odmah, posle ovog. Tako da prvi klip će sad biti ovo najava, a drugi je da ulazimo u onaj tamo veliki dvorac. Gdje je mnogo ljudi, znači jedva može se uđe. Tako da ja idem sad tamo da preplivam, samo tamo da nastavim posle klipa. Moram ovako polako da siđem, pošto da ne bi izgubio health, a ne da mi se da plaćam doktora. Ajde. Shift. Inače nisu teške kontrole, kad mi je brat stavio ovo da se skida, a sad se skida tako da ja sam mislio nikad neću naučiti kontrole, to je teško. Prvo u početku failao sam bio prvu misiju zato što nisam znao kontrole i posle kad mi je kompjuter objasnio sve kontrole, onda sam nastavio. Sad ću kod onog mosta tamo da završim ovaj klip, pošto ono da traje bar minut, dva, zato što ovo je čisto ono najavan klip. Pozvat ću moje sasine da kivaju ovo. To je to. Koliko je to njih imali? Dobro je. Убийца, in nome di Dio, не подходите ко Čekaj мне. da dođem kod mosta pa sam da nastavim drugi klip. Ulazak u dvorac. Taj će ljudi klip izaći večeras. Ovo ću sad staviti da se izbacuje, a posle ću ono. Sad ću vidjeti da li to buna. Inače ljudi, ovo je ruski, bio mi sve na ruskom dok nisam izbacio neki customized lang, tako nešto se zvao fajl. To sam vidio na YouTube. Tako da taj lik mi je pomogao da mi sve bude na engleskom. Bolje na engleskom nego na ruskom što ništa ne razumijem. A dobro, Luka ništa ne razumijem. Ne bi znao što treba radim u misiji. Znam. A dobro, ne znam ja baš što sam ušao na engleski, sad nisam ja pravi engles. Sužuvec, šef, stavi vozi na sumaricu. Бон, Дио, ты A sasvim konji. A što jedan peški kako mogu poznati konja? Konjiću. Selam ti bilo. Meni nešto priča da ja nisam. Evo ga, taj most je ovo. Tamo moguće nema čuvara. Aspetta. Ti bu tu. Inače ljudi, to bilo to. Koje ja nisam. Inače ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se svi da odmah za ovim klipom ide drugi. Luka, nema uvijek dok zaradio klip. To je bilo to od ovog klipa. Nadam se svi da pozdravljam vas. Matej Gaming i Luka. Ćao. Ćao.